tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme, Garmin satovi ili Salomon patike, posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Evo ekipa, odlučio sam da napravim begovu čorbicu. Iako je ovo, ja mislim, ko supa, treba 5 minuta da prokuha u vodi, prokuhanoj vodi, 5 minutica i to je gotova supica, samo ne piše mi to nigdje, ali nema veze. Ne znam ja, pravo da vam kažem, hoće se ovo meni svidjeti, ali nema veze. Idemo uglavnom da izvadimo ovu našu kuhalo, ovo naše kuhalo da uzmijemo. Ja se kažem ovo kuhalo, kako se ovo kao ne znam ja, pravo da vam kažem, ne znam ja kako se kaže, ali nebitno je. Okrenuo sam kako treba, stavio tu. Okrenuo ovo ovako, uzeo vodu za piće, rasućemo pola ove flaše, a šta vi mislite, to ja mislim da je dovoljno pola, eto je to, neću više. A neću više, dosta je to. Ne treba ni pola, vidi ova ostala muha. Vidi ostala muha, majko moja. Mila i draga. Šta da radim ja sa njom? Ma ubit ćemo je, čuj, šta da radimo sa njom. Ba, ba. Aj! Pobježe. Pobježe. Ha! Palim ovo. Ako nestane plina, imamo drugi plin. I lagano, evo. Tu smo, gdje smo? Gdje smo stali, tu smo ekipa. Nije ovo nešto dobro naštimano, ali šta da ja radim što nije naštimano dobro. Ne vidite me dobro, kako se otvara ova ekipa, je. Nema onaj urezani džavu. Neće ovo ni otvrti kako stvari stoje. Morat ću nož uzmat. Neću morat, evo. Evo, otvorio se. Da vidimo kako ovo mirši. Aj. Nema neki miris, hvala ekipa, pravo da vam kažem, ali eto. Begova čorba. Begova čorbica. Gdje se mi nalazimo? Witzhausen. Jave muhe, jes dosadna, majko, moja mila draga. Sad će ona zaplatiti mene. Ja mislim da sam je potrefio. Samo je ne vidi nigdje na krevetu, mora da je negdje oskočila na drugo mjesto. Da vidim samo ovaj plamen ovdje. Plamen je mal. Što znači da ovdje nema plina. Hajde rekao da napravimo što na kašku. Ova vam je čorbica marka i nešto. Ekipa moja u Bingu se kupi. Bosanska kuhinja, begova čorba. Supa nekakva.
Pa eto, vidjet ćemo kako će ovo ispast. Da Bog mili sačuva i saklani. Ne znam da li vidite vi unutra. Evo na što to liči. Ajde. Nema plina, ljudi. Nema plina. Znao sam ja da nemam plina. Sad ćemo mi to zamijeniti na brzinu. Sad ćemo mi to zamijeniti na brzinu. Ide ovaj rad. Samo da nađem. Gdje sam ga ostavio? Ovo je med, ovo je plin. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Ovo se skini. Ovo se otvori. Ovo se izvadi. A nema ništa. Nema ništa. I ovaj se stavi. Gdje je ono? Alo, ne moja me provocirati, zezat života tvoga. Šta je bolje? Oh, gledaj, sad plina. Što šiba. Da, evo, imamo tu kantu dole, ovo ćemo baciti kasnije, nek stoji tu. Piše mi nešto belma, samo da vidim šta piše, pa se vidimo i čujemo kasnije. Krčka se krčka, a ja volim Duška, krčka se krčka, naša čorbica od... Od čega se pravi Begova čorbica, nemam ti ja pojma, pravo da vam kažem. Iskreno ne znamo ću li moći ovo jest. Ali eto, probat ćemo. I rekla mi je Belma da se stavi u hladnu vodu i umiješaš u hladnoj vodi i onda pustiš dva ključa da baci i to je to. Ali eto, ja se malo zeznuo, ali znamo za drugi put, hajde. Sad znamo. Ja mislim da je dovoljno ovo krčkanje, jer krčka već jedno, možda 2, 3, 4 minutice. Ne bi trebalo više da onaj, da krčka, šta će više krčka. Treba sad pustiti ovo malo da se ohladi i to je to. I to je to. Ovo će biti sad prava čorbica, ekipa moja. Koliko ja vidim. Pa eto, lagano. Lagano, otvorio sam šiber gore da vozi ovu paru. Da mi ona, evo ove muhe živa, gledaj. Ona. Nemoj da mi upadne šerpu, upćite. Dobro je to, ja ovo isključujem lagano. Gusta je čorba prava, znači tamo kakav i treba da bude. Gusta. Ovo je ekstra, ja mislim, čorbica. Vjerujte mi da je ekstra čorbica. Čim je ona dobila ovu gustoću, znači da je to to. To je to, to je prava Begova čorbica, ekipa. Sire mi je ispala, što je najbitnije. Sad ću vam pokazati. I odmah ću ja ovo... Evo, vidite kako to izgleda, vidite kako je to malo dobilo na gustoći, evo, nije mlitava, tamam je čorba prava, znači prava čorbica, ekipa. Evo ovako, kupite ovo za marku i nešto, joj, vrelo, eto, kupite ovako čorbu za marku i nešto, izađi napolje. Kamera mi spade, jarane.
herane. Kad se upati ovako, eto sad. Stigao sam je, herane. Če je upala? Evo je. Neće živjeti. Evo je. Jedi napolje. Jedi napolje. Gdje mi je tanjir? Oj, majko, jedna ubio, još jedna ima. Pa je ovo moguće? Dvije imaju, gledaj gore. Ja ovo ne mogu da vjerujem. Ja ovo ne mogu da vjerujem, ekipa. Ako vi meni vjerujete, vidi ovo sad. Evo ovdje ću staviti ovaj telefon. Neće valjati tu. Nemam nosača za mobitel. Zato mi pravi problem ovaj. Da će zapadne. Ovako kad ga stavim, ovako me vidite, ako kad budem tu. Hoću ovo da prespijem vam u tanjir, jer će mi se prije ohladiti. Gledajte ovo. Op, op. Čorba je dobra, ali mi je naget kamion. Kamion je naget, ekipa. E, ljudi, ljudski. Hiljadu problema. Evo papira, imam papira. Robač papira staviti malo da izravna. Hoće da se prespije tamo na onu stranu, ali evo, papira ćemo staviti, pa neće. Boga mi, ja napravi ovu nekakvu čorbicu, da malo očagam ovo, što je ostalo u njoj. Da mi dobra čorbica, gledaj. Nije loša. Nije loša. Sekunde je jedne. To. E, nećemo sad jesti tost. Nek ćemo jesti ovaj hljeb što smo onaj... Što smo ga danas kupili. Što ste gledali u prošlom videu. Aha. Trebalo bi ovaj dole uzeti. Otkrajak. Evo ovako. Sada ćemo hljeb jesti. Ovako malo je u... Bravo. Ali dobro, nije loše. Može se pojesti. Što da vam pričam, ekipa? Oda jest. I kasnije od ove muhe ganjati, ne znam ni gdje su. Bog im ban dao da budu na slobodi, one hoće u zatvor. Pa to samo muha može i niko više. Samo kad se malo ovo ohladi, ova čorbica, Ne znam, što je ovo? Zeleno.
Neću ni žvaka, samo ću progutat. Jer ako budem žvako, smućem se. Nek ide dole u želdac, pa neka želdac svari. Neki su začinili. Ne znam šta je. Vrelo još uvijek ekipa, vrelo. Inače, ja nisam ljubitelj ovi supa nekaki. Ja od supa samo jedim kokošiju supu, ali eto ovo, hajde, ova begova čorbica. Može proći. Nije loša. Samo malo da se ohladi. A ja glada ne mogu da čekam da se ohladi. Dobro ispala čorbica. Volim ovo što je gusto. Hajte bujnim ljudi. Ne treba samo ovu kašku gura dole skroz do kraja. Sunce mi udara vamo, pa možda snimak nije najbolji, ali šta je tu je. Joj, majko moja, jes velo. Oj. Najviše ima mrkve, rana. Samo se mrkva crveni ekipa. Gledajte koliko se to puši. Ne vidite vi, možda. A vidite i vi. Uff, majko moja. Boga ne brala. Vrelo. Hajde rekao da vam snimim evo pripremu laganog ručka. Ručak lagan u 5, 5:30, 6, koliko je sati. Ovo gledaj, Miša koliki je moj, koji raga moja mila. Neću kolpat, pobježa. Ovo, vok. Evo ga ovdje za kamena. Evo ga ovdje. Ja gdje sam parkirao, majko moja. Hoćem PC vozraka, pa i taj bela. Neko je tražio da snimam video kako spremam hranu. Ja više ljude slabo šta spremam, vjerujte mi. Ništa ne pravim, prije smo pravili one čorbe, vidjeli ste sve. Pekli ćevape, pržili ovo, pržili ono, pilat na vako. Jednostavno mi se više ne da.
Vjerujte, i ovu čorbu sam kupio, ima... dvije, tri ture, garant, ima i više. Nisam oduševljen sa njom, ali može se pojesti. Ja sam vam muhanat na hranu, ne mogu svašta jesti. Ali eto, dobro će ovo doći žalcu nakon malo suhe hrane, ali eto, neki dan smo pojeli onaj juče smo grijali onaj gulaš pojeli. Najgore mi je sad ovo suđe oprati. Aj, uzet ću sad ovaj tost. Uzet ću dva tosta da probam i s tostom kako ide. Jutro sam pravio sandviće od tosta sa salamom, dorčkovo, kad sam došao ovdje. A evo sad, tek ručak, išli smo malo trenirali. Počeli smo trenirati ekipa. Lagan trening je počeo. Sutra ćemo isto trenirati, vidjet ćemo za ponedjeljak, utorak. Šta ćemo i kako ćemo. Moramo se organizovati. Faktički mi je najbolje možda kad ustanem ujutru na sabah, poslije sabaha pola sata, 40 minuta otrčati i onda tamo vakat krenuti. Mislim, malo trčanje, malo skakovi, malo skakanje, zagrijavanje. Vruće mi je postalo. Najgore mi je ovo suđe oprati. Najgore. Ali oprat ćemo, hajde, šta je. Moja ekipa, gotovo, čiča miča, gotova priča, čiča miča, gotova priča. Malo meda i malo vode.
I to je to. Elhamdulillah. Hillazi at'amena wa sakana wa ja'ala min muslimin. Eto. Najeli smo se, hvala gospodaru svih svjetova. Odo sad se baciti da perem suđe. Dok se ovo nije sve skorilo. Odmah da ja to operem i da završim s tim. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam se koliko toliko svidjeti. A mi se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak ovog prohladnog dana, ali dobrog. I šta da vam pričam? To je to. Svako dobro. Ćao, pozdrav.